Tradicija nije izneverena ni ove godine dobrim delom zahvaljujući pomoći opštine Stara Pazova. I pored toga što je bilo veoma toplo i sparno vreme i što se radi o bivšim fudbalerima koji su davno zakoračili u petu deceniju života, neki su i stariji sa viškom kilograma, naročito oni koji igraju za ekipu Debeli, nije moglo da ih spreči da se po 14. put nađu na terenu i odmere snage. Bio je to još jedan duel debelih i mršavih u Starim Banovcima, duel koji postaje kultno odmeravanje snaga svake godine prve subote u avgustu. Ni ove godine niko nije izostao i svi su bili spremni da istrče na teren i podsete se na dane mladosti kada su se aktivno bavili fudbalom. Za ekipu Debelih igra i Mitar Gugleta, nekada jedan od najboljih fudbalera koje je Dunav imao u svojoj istoriji, koji kaže da su ovakva okupljanja pravo zadovoljstvo. Od 2000. godine smo uveli mečeve po, kako da vam objasnim, više rekreativno, malo i zbog nas i starih fudbalera, igramo Debeli i Mršavi. Imali smo jednu godinu pauzu, tako da je ovo u 2015. i 14. put da se sastajemo uvek prve subote u avgustu mesecu svake godine i imamo druženje, dosta nas ima obaveza, slabije se malo vidimo, tako da se ovde okupimo, malo se istrčimo, malo se isvađamo i na kraju takozvano treće poluvreme gde je muzika, gde je pevanje, gde je cele noći druženje. Vićenti Jašćerić je jedan od predvodnika ekipe Mršavi koji ističe da je u ovakvim utakmicama na prvo mesto druženje i podsjećanje na dane kada se igrao fudbal u Starim Banovcima, a oni bili perjanice Dunava. Međutim, po njegovim rečima ne izostaju ni čarke na terenu, pa čak i svađe, ali sve se to vrlo brzo zaboravi jer svi oni su veliki prijatelji i zaljubljenici u fudbalsku loptu. 14. put druženje, svađa u toku utakmice, posle utakmice opet normalno nastavlja se druženje uz pesmu, muziku, piće. Tako da bar jednom godišnje možemo sebi da priuštimo tako nešto, neku zabavu, jer ovako kako je, evo stiže nam i hitna pomoć. Tako to je zbog Debelih pretežno, mi Mršavi smo u kondiciji, mada su oni po brzini poznati. Pa to je razlog što imaju dve pobede više. Jedni i drugi ističu da u ovakvim utakmicama rezultat nije u prvom planu. Međutim, evidencija se ipak vodi, pa tako statistika kaže da Debeli imaju tri pobede više, računajući i pobedu u subotu od 4-2. A to tek toliko da se ima o čemu pričati do narednog meča i prozivati one druge kako, pod znacima navoda, pojma nemaju. Pripreme za ovakve utakmice traju mesecima, a kažu da ne postoji prelazni rok i veoma je teško preći iz jednog tabora u drugi, pogotovo Mršavi se trude da zbog viška kilograma ne završe u timu Debelih. I tako uz šalu, poneku čarku pa i raspravu završi se još jedna utakmica, a onda svi zajedno na takozvano treće poluvreme, gde se uz šalu, priču, zabavu zaboravi sve ono što je bilo na terenu, jer što bi rekli, ništa nije važno, važno je samo druženje. I tako do narednog okupljanja naredne godine u isto vreme, a da izostane ne sme niko. I na kraju, ovi dvoboji ništa ne bi značili da nema navijača, a na tribinama ih ne bude baš malo.